Iskoristio bih samo priliku da sve naše sugrađane romske populacije pozovem da se upišu u poseban birački spisak, obzirom da je 26. avgusta su raspisani izbori za nacionalne savete, takođe i pripadnike bugarske nacionalne manjine na teritoriji opštine Pirot da se upišu u poseban birački spisak kako bi iskoristili svoje pravo da izaberu predstavnike u tako značajnoj, da kažem, instituciji, obzirom da na taj način će u punom kapacitetu koristiti svoje pravo na obrazovanje, na upotrebu jezika i tako dalje.